Predsednik Privredne komore Srbije, dr. Slobodan Milosavljević, čiji dolazak očekujemo. Predsednik Privredne komore Banja Luke, gospodin Radivoje Krčmar. Predsednik Privredne komore Mađarske, dr. Laslo Parat. Predsednik Privredne komore Županije Čongor, dr. Ištvan Serić. Sekretar za privatizaciju u Pokrajinskom izvršnom veću, gospodin Ištvan Pastor. Načelnik Severnobačkog okruga, gospodin Zoran Prčić. Predstavnici Generalnog konzulata Republike Hrvatske i Mađarske, predstavnici Trgovinskog suda u Subotici i predstavnici opštine. Hölgyeim és Uraim, üdvözöljük Önöket a Szabadkai Körzeti Gazdasági Kamara fennállásának 30. évfordulója alkalmából rendezett ünnepsége. Engedjék meg, hogy a kamara nevében üdvözöljem vendégeinket. Dr. Slobodan Milosavljević urat, a Szerbiai Gazdasági Kamara elnökét, akinek az érkezését várjuk. Radivoje Krčmar urat, a Banja-Lukai Gazdasági Kamara elnökét. Dr. Barak László urat, a Magyarországi Gazdasági Kamara elnökét. Dr. Szerény István urat, a Csongrád megyei Gazdasági Kamara elnökét. Pásztor István urat, a tartományi végrehajtó tanács gazdasággal megbízott titkárát. Zorán Prcsics urat, az Észak-Bácskai körzet vezetőjét, valamint a horvát és a magyar konzulátusok, a kereskedelmi bíróság és a község képviselőit. Regionalna privredna komora je punih 30 godina u službi privrede i privrednika Subotice, Bačke Topole i Malog Iđoša. Od 1975. godine, kada je osnovana, do danas ostvarila je zavidne rezultate i dobila brojna priznanja, kako od privrednika, tako i političkih i društvenih organizacija. Privrednici regionalnu privrednu komoru doživljavaju kao deo svog preduzeća i redovno dolaze na seminare i organizovane susrete kako bi se informisali i saznali nešto više o firmama sa kojima žele da sarađuju. A Szabadkai Körzeti Gazdasági Kamara, amely fennállásának 30. évfordulóját ünnepli, az elmúlt évek alatt mindig a szabadkai, topolyai és kishegyesi gazdaság és a gazdaságban dolgozó emberek szolgálatában állt. Alakulása óta, tehát 1975 óta a kamara számos, értékes eredményt tudhat a magáinak, de természetesen az ezekért az eredményekért járó díjak sem maradtak el. A gazdaságban dolgozók a Szabadkai Kamarára ma már úgy tekintenek, mint a saját vállalatok szerves részére, ezért rendszeresen látogatják a különböző szemináriumokat, ahol azokról a vállalatokról tudhatnak meg többet, amelyekkel együttműködni szeretnének. Pozivamo predsednika Skupštine regionalne privredne komore Subotica, gospodina Milorada Bucala, da se obrati skupu. Most megkérem Milorad Bucala urat, a Szabadkai Körzeti Gazdasági Kamara közgyűlésének elnökét, hogy tartsa meg egy beszédét. Dámy i gospodo, dragi gosti, poštovani privrednici. Hölgyeim és uraim, kedves vendégeim, kedves üzletemberek. Otváram svečanu sednicu Skupštine regionalne privredne komore Subotica. Ezenem megnyitom a Szabadkai Közleti Kamara, a Gazdasági Kamara díszülését. Dozvolite mi na početku da pozdravim učesnike današnje svečane sednice, a gostima da zaželim da se u našoj sredini ugodno osjećaju. Engedjék meg, hogy üdvözöljem az itt megjelent vendégeket, és posebno mi je čast da u godini kada obeležavamo 30. godišnjicu ove komore, predsedavam njenom skupštinom. I pokušat ću da vas sa par reči uvedem u događanja koja slede. Komora je najšira asocijacija privrede i mesto dogovora o aktivnostima koje proističu iz zakona o komorama iz 2001. godine. Komora o gazdagodu, o gazdašanju sa vremena krize, tako je tako tog serebnih felvelelu tövrülése, onaj a 2001-es gazdašanju komorakom slivo Ova komora je posebno otvorena za saradnju sa susednim i drugim zemljama, što su prisustvom na današnjoj skupštini pokazali i dragi nam gosti. Komora
Danas je najbolja prilika da se objavi da je komora dobila visoko međunarodno priznanje, sertifikat kvaliteta. Quality Austrija, čime je krunisan višegodišnji kvalitetan rad zaposlenih u komori. Ovu sednicu koju završavamo obilježavanje jubileja iskoristit ćemo i za prezentaciju monografije Regionalne privredne komore Subotica pod sloganom Iskorak za budućnost. Upravo da bi i ovim činom pokazali da smo spremni da u svom budućem radu angažujemo na poslovima koje su nam izborom u ovo telo dali privatnici regiona. Kao skromno priznanje za dosadašnje uspehe u radu ustanovili smo priznanja koje ćemo danas dodeliti zasluženim aktivistima ove komore i organizacijama sa kojima smo uspešno sarađivali. Radi efikasnijeg i uspešnog rada, kroz program će vas voditi moderatori današnje svečanosti, gospođica Tanja Mandić i gospodin Kristijan Takač, kojima prepuštam reč i hvala na pažnji. Izvolite. Jó napot kívánok, hölgyeim és uraim! Dámy i gospodo, dobr dán! Amikor a kamarákat lassan 500 évvel ezelőtt megalakították, akkor az üzleti élet szereplőjének az lebegett a szeme előtt, hogy valamilyen módon meg kell mutatni a saját érdekeiket. Így aztán nem csoda, hogy a fejlett európai gazdaságok kamarái azok nagyon hosszú, több száz éves múltra tekinthetnek vissza. A mi kamaráink 1850-ben császári pátenssel jöttek létre Ferenc József által. És azóta a politikai rendszerek függvényében ugyan, de lépésről lépésre a reál gazdasághoz igazodik a kamara. Hiszen ha a kamara nem tudja megfogalmazni a gazdaság érdekeit, akkor ki teheti ezt? Ezért halatlanul fontos, hogy 30 éves a térség kamarája. Ami egyúttal felelősséget is ró ránk. Felelősséget, mert a határon átnyúló kapcsolatokat elsődlegesen a gazdasági és a kulturális kapcsolatok jelentik. A
És ha jól működik a gazdaság, akkor jól működik egy ország. Egyetlen gondolatot engedjenek meg még, kérem nekem. A világ változik napról napra egyre gyorsabban. Európában többféle kamarai modell létezik, van az önkéntes és van a kötelező tagságú rendszer. Használják ki az időt, és tegyenek meg mindent annak érdekében, hogy azok az erőforrások, amelyek ma a kamarák rendelkezésére álljanak, azok egyre nagyobbak legyenek. Legyen minél szorosabb a tagsággal a kapcsolatuk, mert ha ez megvan, akkor a kamara függetlensége és a kamara befolyása a legjobban megőrizhető. Ehhez kívánok elnök úrnak, a kamara szervezetének, vezetésének és valamennyi tagjának, valamennyi gazdasági szereplőnek nagyon sok sikert. Kívánjuk, hogy azok a gazdasági eredmények, amelyek az utóbbi években látszanak az önök gazdaságában, tovább erősödjenek. Végezetül pedig szeretném elnök úrnak átadni egy emlékplakettünket, emléklapunkat, ami a 30. évfordulóra szól, azzal a kívánsággal, hogy jó egészségben ünnepelhessük majd dupla ennyit, mondjuk a 60. Gospodo predsjednici, dame i gospodo, čini mi izuzetno zadovoljstvo da danas mogu biti prisutan ovdje u ovoj svečarskoj prilici. Trideset godina u radu i životu jedne organizacije jeste dovoljno dugačak period da ta organizacija izgradi svoj rejting. Ja mislim da je regionalna privredna komora Subotice izgradila svoj rejting i to je dobar rejting. Ja mislim da ova komora ima izuzetan ugled u komorskom sistemu u ovoj državi i ne samo u ovoj državi nego i u okruženju. Ja mislim da je to sigurno zasluga ljudi koji su ovih 30 godina vodili ovu komoru, ali isto tako je zasluga svih onih koji su svoje interese pokušavali realizovati kroz taj komorski sistem, odnosno to je sigurni rezultat ukupne privrede ovog regiona. Gospodin predsjednik je malo pregovorio o tome da nema uspješne privrede ako komorski sistem nije uspješan. Ja mislim da
je to jedna okolnost koja treba da znači za Privrednu komoru novi podstrek, jer mislim da su to očekivanja 200.000 ljudi koji žive na ovom području, da su to očekivanja otprilike 2.000 privrednih društava i oko 6.000 preduzetnika koji rade svakodnevno na teritoriji ove tri opštine koje pokriva komora. Očekivanja ovih i ljudi i društava u smislu sublimacije i predstavljanja njihovih interesa, zatim u smislu povezivanja sa sličnim organizacijama u regionu u najširem smislu i u smislu osposobljavanja, sigurno znači novi izazov i treba da znači novi izazov za komoru, i ja u tom smislu želim svima nama dobro zdravlje i puno sreće. Hvala lijepo. Mellett az osztrák Quality Austria minőségi tanúsítványa kiadásával foglalkozó ügynökség a nemzetközi IQNET tagjait ért oda. Ezzel az elismeréssel a kamara éveken át tartó munkáját jutalmazták, amely a minőségi szabályok meghatározására, az úgynevezett QMS projektumok bevezetésére, valamint a dolgozók továbbképzésére irányult. Certifikáció úrcsíti gospodin magister Dušan Bejković. Molimo predsjednika regionalne privredne komore, gospodina Slobodana Vojinovića i sekretara, gospodina Ištvana Edelenija, da prime ovo priznanje. A tanúsítványt Dušan Bejković úr adja át Slobodan Vojinovićnak, a Szabadkai Körzeti Gazdasági Kamara elnökének és Edelenyi Istvánnak, a kamara titkárának. Poštovane dame i gospodo, pozdravljam vas ispred Quality Austrije, Austrijske organizacije za kvalitet i certifikacionog tela OQS. Najprije želim da također čestitam predsjedniku Privredne komore i svim zaposlenima u Privrednoj komori na ovom značajnom jubileju 30 godina rada. A naravno, čestitke upućujem i svim članovima Privredne komore koje već dugo godina sarađuju sa Privrednom komorom i želim da ta dobra saradnja i dalje potraje. Upravo u tom smeru Privredna komora je napravila još jedan značajan korak i u godini jubileja primenila međunarodno priznate standarde za poslovanje prema standardima ISO 9001. Na ovaj način, ne samo što će poboljšati usluge koje pruža svojim članovima, ona je dala značajan primer svim privrednicima kako treba postupiti i kako hvatati korak sa svetom. Gazdasági szakemberek
jer nas iz dana u dan čekaju sve strožiji zahtevi svetskog tržišta i iz dana u dan imamo nove standarde. Novi zahtevi za prehrambenu industriju oličeni u zahtevima kroz HACCP, novi zahtevi vezani za zaštitu životne sredine i naravno zahtevi za upravljanje kvalitetom se postavljaju ispred svih naših privrednika. Prepoznajući da zadovoljan klijent kaže osmorici svojih prijatelja da je zadovoljan uslugom i robom, a nezadovoljan 22 svojih prijatelja da je nezadovoljan, Privredna komora se priključila velikoj familiji od 700.000 certifikata certifikovanih firmi u svetu. I sada pozivam predsjednika Privredne komore da uručimo ovo priznanje i članstvo u ovu veliku familiju. Kao članica Međunarodne mreže certifikacionih tela, OQS izdaje i certifikat IQ-NET-a, koji takođe ovom prilikom uručujem sekretaru Privredne komore. Poštovani gospodine predsjedniče, poštovani gospodine Parag, uvaženi privrednici, dame i gospodo, veliko mi je zadovoljstvo što mogu da vam se u ovako lepom ambijentu gradske kuće danas obratim. Pre svega želim da u ime Privredne komore Srbije i Komorskog sistema Srbije, ali i Privrede Srbije, čestitam Regionalnoj privrednoj komori Subotica što je uspela da osvoji evropske standarde. I da time ličnim primerom se kvalifikuje da i preduzeća i privredu koju vodi savjetuje kako i na koji način ka Evropi. Takođe čestitam i jubilej 30-godišnjicu postojanja i uspešnog rada Regionalne privredne komore Subotica. Ali i rezultate koje teritorija koju pokriva regionalna komora postiže, odnosno preduzeća postižu u vrlo teškim vremenima ukupne tranzicije privrede Srbije. Privredna komora Subotice je jedna od najaktivnijih regionalnih komora u komorskom sistemu naše republike. I to ne samo po praćenju svih onih aktivnosti i programa koje Komora Srbije realizuje, već i po kreiranju projekata, ideja, ali i mnogih drugih aktivnosti kojima Komora Subotice ide ispred ukupnog komorskog sistema Srbije. Nemoš
Zasluga za to pripada svakako predsjedniku i rukovodstvu komore, ali i privrednicima i pogotovo u ovom severnom delu Srbije, koji je uvek bio veza ostatka Srbije sa razvijenom Evropom, ali isto tako i neko ko je vukao ostatak Srbije ka ciljevima kojima svi zajedno težimo, a to su evropski način rada, poslovanja, standarda i ukupna harmonizacija sa pravilima i načinima ponašanja i rada u Evropi. Još jednom izražavam svoje zadovoljstvo što je Regionalna privredna komora Subotica sertifikovana danas, a ono što obećavam u ime Privredne komore Srbije to je da ćemo i mi taj posao završiti do kraja ove godine i da ćemo na sličnoj svečanosti u Beogradu takođe obznaniti da i Privredna komora Srbije ispunila evropske standarde i da sa pravom ulazi u porodicu evropskih komora. És ő gratuláljuk még egyszer a tanúsítvány elnyeréséhez. Ugyanakkor jelezném, hogy a Szerbiai Gazdasági Kamara is igyekszik minél hamarabb lesz, és minél hamarabb meg fogja kapni ezt a tanúsítványt, mert alkalommal mi is egy kisebb ünnepségi rendezvény keretében fogjuk ezt megkapni, és tanúsítjuk mi is, hogy az Európa felévezető úton haladunk. Još jednom čestitam jubilej, rezultat i zahvaljujem se na pažnji. Murenyi Mátyás, szabadkai karmester, szintén az idén ünnepi munkásságának 30. évfordulóját. Az ő vezénylésével a szabadkai ifjúsági lánykórus 3 dalt ad elő. Gospodin Slobodan Vojinović.
Poštovani privrednici, dragi gosti, trud koji smo potrošili u zadnjih godinu i pol dana se isplatio. Izvršavajući obaveze Skupštine, Upravni odbor, zajedno sa zaposlenim u komori, sa stručnjacima koje ste čuli, uspjeli smo da dođemo do ove knjige. Ja ću normalno da uštedimo vrijeme malo skratiti ovu priču koju sam bio pripremio za danas, a i da vama ne bi oduzeo uživanje dok je budete čitali. Kao što ćete vidjeti, jer svi imate ovu monografiju, sam njen izgled kazuje ko smo, gdje smo i šta smo. Ideju i želju svih onih koji žive u ravnici da ima ovakav salaš i ovakav mir, preporučili smo toplo svim onim koji prolaze ovim putevima i odlaze ovim putevima. Unutra, listajući je i čitajući, gledajući fotografije, vidjet ćete da oni ljudi koji su radili ovaj posao prije nas nisu uzalud trošili vrijeme. Vidjet ćete na tri osnovna elementa koja ukazuje monografija gdje se najviše radilo i da je i nama drago ova ekipa u ovoj postavi koja je u komori zadnjih 10 godina da je tim tradicijama nastavila, što preporučujemo i onima koji dolaze iza nas. Mislimo da najteža vremena prolaze i zato je i njeno ime iskorak za budućnost. Pri kraju knjige, sve ono što je unutra, napisali smo i na mađarskom, i na njemačkom, na engleskom i na ruskom, da bude dostupno i korisno i onim koji nijesu sa naše regije. Nismo bili sebični, pa smo zamolili našu cijenjenu profesoricu sa fakulteta, profesor dr. Sofiju Adžić, da ona kao jedan neutralni stručnjak napiše sa svojim kolegom jedan naučni rad koji smo u cijelosti stavili u monografiju. Ako se čita pažljivo ekonomskim okom, onda ćete da vidite da su ta tri osnovna elementa koja su i moji prethodnici pominjali u nizu nastavaka poboljšanja svih 30 godina je u monografiji. Povezivanje interesa privrede, zaštita interesa privrede, edukacija i inventivnost,
koji kad se kompletiraju i kad su zajedno sa komorom, sa vladom, donose veliko poboljšanje u konkurentnosti privrede i inventivnosti. Zaista mi je drago i što su ovako lijepe riječi izrečene danas za nas, pa bi možda bilo suvišno išta više priča da to ne bi pokvario. Ali kako Njegoš reče, čaša meda ište čašu žuči, smiješano najbolje se piju. Iz ovog našeg iskustva u zadnjih 10 godina napomenuo bi 3 stvari koje se tiču ovih elemenata. Pošto je to zaista bitno za ovu regiju i pošto je bilo dosta pitanja, to smo u monografiji izuzetno dobro objasnili šta je to gdje smo podbacili u zaštiti interesa privrede i koliko demokratija zna da bude oštra i surova, zavisno gdje je ko sprovodi i kako je sprovodi. Mimo volje i želje svih privrednika, naša komora je novim zakonom raspolućena i izgubili smo 3 drage opštine, vrlo korektne i vrlo kvalitetne u radu u regionalnoj privrednoj komori. U onoj ljepšoj čaši gdje je med i gdje je uspjeh u povezivanju, moram da vam skrenem pažnju u monografiji da pogledate taj susret koji smo imali u aprilu mjesecu, gdje smo bili domaćini 33 predstavnika ambasade koje se nalaze u Beogradu. To je pokazalo na koji način može da utiče komora u smanjenju platnog prometa s inostranstvom koji je jedan od najvećih problema naše privrede. Gdje smo predstavili regiju i gdje se predstavilo 14 naših najjačih izvoznika, čiji efekti se i dan danas vide. A ovo što je zajedno, to je ovo što ste vidjeli prije, veliki trud, malo i sredstava, mnogo rada, naša certifikacija s kojom smo zadovoljni, ali da napomenem da u regiji imamo dosta preduzeća koja su to već završila i koja su otišla i stepen dalje, ali da ona koja to nisu uradila znaju gdje mogu da se obrate i gdje mogu da imaju pomoć. To smo radili mi iz komore, radio je naš odbor za kvalitet i pomogla nam je kuća koju vodi gospođa Eror ili koja je vlasnik za kvalitet,
koja je certifikovala mnogo kuća, više van ove regije nego u ovoj regiji, pa se nadam da ćemo je malo zadržati u sljedećem periodu u našem prostoru. Normalno, zahvaljujem se i Austrijskoj kući, što sam i prije rekao, jer biti u tom taboru, to je to uživanje koje je ipak neki vrhunac rada. Zahvalit ću se vama što ste došli. Zahvalit ću se i lokalnoj samoupravi koja je specijalno za ovu priliku uredila ovu salu. Da vama, vašim porodicama, vašim kolektivima poželim sve najbolje za božićne i novogodišnje praznike i mnogo sreće u poslu sa povećanim profitom. Hvala. Subotica, Antilop Petetić, Sever Subotica,
Birografika Subotica, Bratstvo Subotica, Budućnost Subotica, Hemos Palić. Čongrad Medelji, Kereškedemi i Štipor Kopavaža Sege. D.D.O. Novi Sad, AD, glavna filijala Subotica, 29. novembar Subotica, Ekonomski fakultet Subotica, Elektrovojvodina Novi Sad, Elektrodistribucija Subotica, Eminent Subotica, Ekspres Servis Subotica, Petetić, Petetić, Videlinka Subotica, Fundamentum Bačka Topola, Gospodarska zbornica Slovenije, Građomor, Mali Iđoš, Halas Jožef, Ada, Hrvatska gospodarska komora, Županijska komora Osijek, IBA, Ada, Matex, Subotica, Mlekara, Subotica, Nova Brazda, Đurđin, Opšte udruženje preduzetnika, Subotica, Pionir, Subotica, Potis je Kanjiža, Kanjiža, PTT saobraćaj Srbija, Subotica, Privredna komora regije Banja Luka, Privredna komora regije Srbije, Beograd, Privredna komora Vojvodine, Novi Sad, Savezna uprava carine, Subotica, Sila Stara Moravica, Holding Soli, Subotica, Veterinarski zavod, Subotica, Subotica Trans, Subotica, Fabrika šećera, Teto, Senta, Termoven, Lidnica Čelika, Bačka Topola, Topola, Bačka Topola, Topola Trans, Bačka Topola, Trgopromet, Subotica, Usluga, Bačka Topola, Prehrambena industrija, Vitamin, Horgoš, Kompanija, Vojput, Subotica, Vojvođanska banka, filijala, Subotica, Zobnatica, Bačka Topola, Željeznica Srbija Beograd, sekcija za vuču vozova, Subotica i Žitko, Bačka Topola. Molimo vas da sve dobitnite na nagradi jednim aplauzom. Ovom prilikom Regionalna privredna komora će uručiti plakete komorama sa kojima ima izuzetnu saradnju, a njihovi predstavnici prisustvuju proslavi jubileja. Plakete predaju predsjednik Skupštine, gospodin Milorad Bucalo, predsjednik Regionalne privredne komore, gospodin Slobodan Vojinović i sekretar, gospodin Ištvan Edeleni. A körzeti gazdasági kamara külön jutalmazza azokat a kamarákat, amelyekkel szoros kapcsolatot és kiváló együttműködést alakított ki az elmúlt évek során. Az elismeréseket Szlobodan Vojinović, a kamara elnöke, Milorad Bucalo, a kamara közgyűlésének elnöke, valamint Edeleni István, a kamara titkára adják át. Plakéti dobijaju Privredna komora Srbije. Plakéti će primiti predsjednik dr. Slobodan Milosavljević. Thank you.
Ja da zahvalim, nismo ni mi došli praznih ruku. Znači, u ime Privredne komore regije Banja Luka i u ime Privredne komore Republike Srpske mi vam čestitamo jubilej. Da ne pričam, imamo odličnu saradnju. Mnogo je vaših roba, odnosno roba sa područja regije kod nas prisutno. Mi smo stigli za 4 sata, nadam se da će i robe umjesto sadašnjih 44 sata stizati mnogo brže. I u to ime ja poklanjam predsjedniku jednu sliku, jednog našeg akademskog slikara iz naše regije. Hölgyeim és uraim, tisztelt vendégeink! A Csongrád megyei vállalkozók üzenetét és üdvözletét hozom. Bátran mondhatom, hogy a legbarátibb kamara a Szabadkai Kamara, az is volt, már nagyon régóta az. És ma is nagyon sok nemzetközi projektben dolgozunk együtt, remélem nagy sikerrel. Harminc év egy kamara életében talán nem túl hosszú idő, egy ember életében annál hosszabb. És nem feledkezem meg most sem arról, hogy a mostani vezetők elődeiről, a nagy elődökről, akik ezt a kamarát létrehozták, és átadták így a jelenlegi vezetőknek. Engedjék meg, hogy egy kis ajándékot nyújtsak át, egy oklevelet és egy zsolnai vázát a kamara 30. évfordulójára.
pismo porota. Možda nije sa nama, jer mu se naknada biti uručena zlata značka. Kermeti István. Yo.
Thank you.
A díjazottak nevében Milka Szupics és Méhes Béla köszönetek. Tom prilikom želim u ime svih nagrađenih da čestitam komori veliki jubilej. Moram da, nemojte mi zameriti, ali ipak da kažem da je ova komora od svog osnivanja do danas opravdala svoje osnivanje i postojanje. Komora je bila naša druga kuća. Ona je upijala zapravo sve naše rezultate i probleme svih privrednika sa teritorije opština koje su pripadale i koje pripadaju regionalnoj komori Subotica. Bila je naša isturena ruka prema višim asocijacijama komorskog sistema. Nesebično nam je davala i pružala pravovaljano sve informacije koje su bile bitne za poslovanje privrede sa ovog regiona. Bila nam je pokretač, inicijator povezivanja sa drugim privrednim regionima ove naše lepe zemlje. Bila je veliki posrednik u donošenju pravovaljanih odluka, znači naš ambasador prema ministarstvima, prema vladi. Sa privrednicima ovog regiona aktivno je učestvovala u donošenju, odnosno poboljšanju, da kažemo, tekstova novih zakonskih propisa koji su se donosili. I moram to da istaknem da je gro tih sugestija, predloga bio prihvaćen i ugrađen u nove zakonske propise, u poslovne politike i sve ostalo što je bilo od interesa za ovu regiju i uopšte zemlju. Veliku zahvalnost dugujemo komori u spajanju privrednika sa inostranstvom. Bila je inicijator, nosilac svih povezivanja sa zemljama sa područja bivše Jugoslavije. Posebno sa ostalim našim susedima. Zadnjih godina daleko više ima aktivnosti prema spoljnom svetu. A iz proteklog rada ja ne mogu
da ne pohvalim saradnju i doprinos koji je dat sa Mađarskom. Bila nam je čast i zadovoljstvo što smo bili članovi ove komore, ili što jesmo još. Što smo imali malu šansu da damo svoj skromni doprinos u radu komore. Komora je znala da ceni naš rad, što je pokazala evo danas dodelom ovih nagrada. Na kraju želim da vam poželim u budućnosti mnogo uspeha. Da naredne jubileje slavi ova komora još uspešnije, još bogatije za nove rezultate i nove pobede. Hvala vam lijepo, još jednom. Hölgyeim im és uraim, elnök úr! Nagy megtiszteltetés számomra, hogy a magam és a többi kitüntetett nevében megköszönhetem ezt a körzeti gazdasági kamara által számomra és számunkra adományozott elismerést. Örülök, hogy ilyen tiszteletet érdemlő társaság körében lehetek. Külön öröm számunkra, hogy azért a munkáért kaptunk elismerést, amelyet valóban végeztünk a gazdaság szervezése és szerveződése területén. A körzeti gazdasági kamara számunkra jelentős találkozók és véleménycserék helyét és szervezőjét jelentette. Amit magunkénak éreztünk eddig is, és azt reméljük, hogy a továbbiakban még inkább a gazdaság érdekeit képviselő szervezetté válik. Ahol az utánunk következő gazdasági vezetők és vállalkozók még eredményesebben tudják megvalósítani érdekeiket a gazdaság fejlődés területén. Ebben a reményben még egyszer köszönöm mindannyiunk nevében az elismerést. Köszönöm. Yeah.